Prva redovna akcija prikupljanja krvi u Vrbasu u prostoriji opštinske organizacije Crvenog krsta dovela je najredovnije i najaktivnije davaoce. Smanjene zalihe krvi tokom letnjih meseci stvaraju potrebu da se broj akcija dobrovoljnog davanja krvi održava na istom nivou kao i u drugim periodima godine. Zato je u prethodnom mesecu u našem gradu održano više redovnih i vanrednih akcija, a tako će biti i u julu. Sa današnjim ozivom smo standardno, mislim, zadovoljni s obzirom da su česte akcije. Apelujemo svaki put da nam na bar neku akciju dođe bar po neki novi davalac i to je veliki uspeh. Što se tiče samog apela, znači apelujemo na sve zdrave ljude u zdravstvenom raspodu 18 do 65 godina da dođu. Ako imaju neka pitanja što se tiče neke terapije, bilo kakvih leka, uvek mogu da nas nazovu na broj zavoda za transfuziju. Takođe, kako u Vrbasu ove mobilne ekipe, krv se može dati na bilo koje je terenskih ekipa po cijeloj Vojvodini, kao i u samom Zavodu za transfuziju u Novom Sadu, svaki radni dan od 7 do 7. Tako da je to sad u ovom letnjem periodu, s obzirom da je sezona godišnjih odmora i imamo sad izrazito smanjene zalihe krvi, s obzirom da se puno, dosta ima operacije, intervencije, dosta hroničnih pacijenata, a opet manji odziv radovno na akcijama, tako da apelujemo na sve zdrave ljude da nam se pridruže i na ovo i na svakoj od narednih akcija. Što se tiče zalihe krvnih grupa, uvek su nam to svaki put apelujemo, znači nulta i ja krvna grupa kao jedna od najtraženijih krvnih grupa i naravno sve krvne grupe sa negativnim RH faktorom, naročito nulta negativna i ja negativna krvna grupa. Naredna akcija će u Vrbasu biti organizovana već kroz nekoliko dana. U petak 12. jula od 9 do 12 časova transfuziomobil će biti postavljen ispred marketa Lidl u Vrbasu. Ekipe Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine od 8 do 11 časova dežuraće u Vrbaskom Crvenom krstu i u sredu 17. jula, kao i u sredu 31. jula. Ukoliko se ukaže potreba, moguće su i dodatne akcije dobrovoljnog davanja krvi, o čemu će Crveni krst blagovremeno obavestiti redovne i potencijalne davaoce.